Ono je srna. Neko je bio vredan ovdje. Kažeš Baki, a? Baki, lep lov. Promašili smo, ovo smo lepu priliku, promašili smo, idemo dalje. Prvi dan gotovo, Baki. Gotovo. Kakvi su otisci? Vreme je bilo super. Imali smo i dosta neće divljači, ali je bili promašaj. Biće bolje. Sutra. Sutra repriza. Baki, drugi dan. Drugi dan, Baki. Drugi izlazak. Nadamo se najboljem. Ajde, vidjet ćemo.
Nema srndaća.